zahvaljujem sekretaru Skupštine što je odložio zakonske ingerencije nastavnika i da kažem da nemam ništa protiv da odbornici, čak i Skupština ili druge inicijative potegnu promenu zakonskih rešenja. Ali, prema nego što odgovorim Dušanu, i ovim zakonskim rešenjima jedna od ključnih stvari, jedna od ključnih saglasnosti daje Zavod za zaštitu prirode. Bez Zavoda za zaštitu prirode nema izgradnje u zaštićenim prirodnim područjima. I ovo se koristi malo kao politička tema. A šta je Dušan rekao? Jeste, ja sam formirao dne 2005. niko 2006. komisiju, bio je pokojni Svetan Kostić, dugogodišnji direktor elektroinstitucije Pirot, predsednik te komisije, i tako ja nisam čuo da se ni u jednoj lokaciji izrazio negativno. Oprostite, ja to nisam informisan, ali nisam još čuo nikad se usvajao prostorni plan Pirota, ni zaostao neke stvari. Što se tiče Ratka Ristića, dekana Šumarskog fakulteta, samo dva osnovka, dekan Šumarskog fakulteta je član revizijone komisije koja je dala svaku saglasnost za svaku Pirotsku. A onda, mimo te revizijone komisije, uzbunjuje javnost nekim pismima. Ovde što piše da smo mi dali nešto potencijalnom investitoru, koliko znam, Upravni sud mu je usvojio njegovu primjeru, a mi smo odbili, što se tiče urbanističkog projekta za NKE Pakoštinicu, izmeštanje lokacije. To sam i na prošloj sednici rekao. Dakle, ono što bude u našoj ingerenciji, vi o tome diskutujemo, odlučujemo, jer zakon kaže da moramo da odlučujemo. Urbanistički projekat, evo tu iz vas, načelnik odeljenja za urbanizam, je u našoj ingerenciji, ne, kad kažem u našoj, nije bi u mojoj, u vašoj, nego u ingerenciji Komisije za planove, Komisija za planove je odbila taj urbanistički projekat. Što kaže, ne prihvatljivo je da od ministra životne sredine izgavaju u Pirotu i tako dalje, jer da načelnik kaže da je dobrodošlo. Ne, ja sam tamo na onom panovu rekao da sve što je u skladu sa zakonom je dobrodošlo, da je moja sreća i naša što to nije u našoj ingerenciji, a evo tu je ministar pored mene, u čijoj ingerenciji Zavod za zaštitu prirode, pa može da ih pita zašto daje uslove i da li ga daje uslove, da li može da se sprovede tu proceduru. Ne prihvatljivo da je gradonačelnik ne može da primi predstavnike građana, primio sam predstavnike građana Aleksandra Panića, ne znam se, ono sam 10 rada. Dušene, molim vas, zatražite i vi da vas primim na tu temu, razgovarat ćemo. Nema potrebe da se dobacujemo. Vi koristite jednu osetljivu temu u političke svrhe, a ni jedan vaš argument nije zakonski. Šta je što mi? Nema ingerencije. Ja sam u svoju politiku, ako možemo da spasimo reke. Nema ništa pravo u svoju politiku. Nema ništa pravo. Nema ništa pravo.